Pozdrav Saša, evo jedno pitanje za Miroljuba u vezi poslednjih vremena. Da li 144.000 pravednika o kojima se govori o otkrivenju, da li će oni dočekati živi drugi Hristov dolazak? Moja braća kažu da je to simboličan broj zato što Jovan nije video te ljude u svojoj viziji. Hvala. Ja sam o tome govorio u mom serijalu Poslednji događaj, tako da prijatelju pogleda, ima na internetu. Tu sam odgovorio na to pitanje.